A evo mi pričamo, odakle si rekao da si? Odavde. A šta je to tu odavde? Knez Mihajlova 8. 8, jel? Da. I kako sada, ajde, ja imam svoje neke teme, jesi imao ti neku temu o kojoj bi volao pričati? Ja imam 50 miliona tema o kojima bih volao da pričam. Ajmo jedno i nemamo vremena za... Aha, jedna je to što, mogu da budem sentimentalan? Da. Ljudi su postali idioti. I svi tripuju ili misle ili šta god, ili su užasno ubeđeni da je teško biti srećan. A to je tako laka stvar, to je jedna divna laka stvar, znači užas oni ljudi koji kukaju, znači probudite se, prošetate psa ili pogledajte kroz prozor, pustite muziku i izađite negde u šetnju. I zar nije dovoljno imati lepo vreme, recimo sladoled svog psa ili idite, berite cveće, nije bitno, zvučim stupidno, zvučim debilno kao Desanka Maksimović, ali to pali, to zaista pali. Prva jagoda pali, mislim, a ne kukulele. Kukulele nikad ne pali i nikad nije palilo i nikad neće paliti. Ne znam, je li ima mnogo kukulele sada kod nas u našem narodu? Iskreno, da li smijem da kažemo da me neko ne ubije posle? Mi Srbi, kao da smo navučeni da vas ubije, na bol, bre? Na patnju. Mi svi kao da smo navučeni na bol i patnju, kao da smo mazohisti. Nacija mazohista. To mi se čini da smo, kao da ne umemo pozitivno ništa više, nego samo umemo da se spuštamo, mislim, mentalno i duševno i duhovno i na svaki način. Tako da učiniti život lepšim i sebi i drugima je jedna vrlo jednostavna i vrlo lagana stvar. I, kako? Pa to ne može svako. Ako neko, da. Kako? Tako što se ljude podsjetiti na vrlo jednostavnu stvar koju su svi zaboravili. Ljudi čuju šta hoće i vide šta hoće. Treba reći, e pa nema toga, otvorit ćeš uši, otvorit ćeš oči i šta vidiš, vidiš. Znači, to je prvi deo. Znači, možeš da znaš gde si i možeš da znaš ko si. Ali kad kažem ko si, mislim i na mentalno gde si trenutno, gde si tada i tako dalje. I svi mi imamo puno ormane identiteta koje oblačimo za razne prilike. Tako da jednostavno ljudi kada bi oblačili svoje pozitivne identitete, pola posla bi bilo obavljeno. I samo bez te, treba da se uredi ta blokada, ja, i treba da se uredi blokada kukulela i sve to lenjo, sve to čak i ono, blasfemično. Mislim, Bog svet napravio lepim mestom i onda ko smo mi da ga ružimo? Ne može niko biti, svako biti lep i pametan. Imaš ti psa? Da. Psa koji mi je promenio život, normalno, ali prije toga sam bio divan čovek, ali to je to. Moja Žozefina ima 5 godina, spava sa mnom u krevetu, normalno. Ajde. Da, pa to je moja čerkica. I jede u krevetu, to je divno, razmaziti psa je zabavnije nego razmaziti decu, definitivno. I ona je moja princeza koja me u 3 ujutru probudi da bih joj namestio pokrivač ili nešto slično. Ali također ona je idealna, evo, mene što je činilo juče srećnim, ili okej? Da, da. Juče smo, ja i Žozefina, koja inače ogromna i opasna, kao... Koja je pasmina? Nemački, kratkodlaki ptičar, ona je ovolika, da, sportski pas. I išli smo da krademo trešnje. Poneli smo makaze i komšije su imali trešnje. Samo mi krali trešnje, samo stavljali ih u vazu kod kuće. To isto radim i sa ružama. Idemo okolo sa kisurdačom, sečem ruže i nosim ih kući toliko da bih napunio 4 vaze. Onako. E pa to je mene činilo trešnje. Fantastično. To. A i nekako, ajde, ponovo, treći put, za kraj. Okrenite se oko. Nema više, nema. Nećemo, evo. To je to. Evo, da se sada ode ruku na plotnu. Narode, naš, sugrađani naši, nema više. Kukanja, jadanja, bla bla bla. Hvala, prijatelju. Ćao.